Dakle, danas je dan žalosti u celoj Srbiji povodom tragičnih događaja u južnoj pokrajini. FOR bi trebalo da preuzme brigu o svim bezbednosnim pitanjima na severu Kosova i Metohije umesto takozvane kosovske policije i to je zahtev Beograda koji je juče ambasadorima zemalja Kvinte saopštio predsednik Vučić. Evropska unija ne želi da izlazi sa ocenama niti sa osudama dok se ne završi zvanična istraga o sukobu u selu Banjska. E, ove i sve ostale udarne vesti u prelistavanju štampe koje se nalaze i na naslovnim stranama komentarisat ćemo ovog jutra sa Draganom Vujčićem, novinarom Večernjih novosti, i čekamo Roberta Čobana, on je predsednik Color Press Grupe. Dobrodošli. Bolje vas našla. Dobro jutro. Dobro jutro, dobrodošli, izvolite. Šta se desilo? Evo, to pitamo već dva dana. Tamo kad pomislimo da nam je nešto malo jasnije, iskoče neke nove informacije. Ne, gledajte, nejasno je, do kraja je zaista nejasno šta se desilo. Desila se tragedija. Jedino što možemo da kažemo u ovom trenutku, saučešće zaista svima koji su izgubili živote. Desilo se streljanje, upravo je, alo je, ne znam to stavio. Streljanje ljudi snajperom, ljudi su stavljali barikade u svom selu, dakle to nisu došli nijotkuda. Oni su, znate, sve liči na onaj prolog Asterisa i Obeliksa, jedno malo selo se opire. Međutim, nije očigledno samo to u pitanju. Ali vam jasno zašto se opire? Kako da nije jasno, mislim, gledajte. Pa dobro, ne deluje da je jasno. Pa naravno da je jasno zašto se opire. Pa nije jasno svima u Srbiji. Znate, ja sad kada gledam i šta se piše i kako se komentariše, kao što znate, srpska policija se povukla. I sada se to zloupotrebljava najstrašniji mogući način. Zašto se povukla? Niko neće da objasni zašto. Pa zato što su u vreme kada su ljudi koji su bili srpski policajci morali su da odu iz prostog razloga jer su postali saučesnici prištinske vlasti koja je mimo svih dogovora slala specijalce svaki put na Kosovo i Metohiji i praktično pretvarala te srpske policajce u svoje asistente u hapšenjima, progonu ljudi. Mi da sad desetine ljudi leži u zatvoru. Kada se to dogodilo, svi smo očekivali, bilo je potpuno razumno da će Evropska, ne znam, Evropska unija ili KFOR ili bilo ko reći, hajde ljudi da vidimo šta je problem. Hajde da formiramo zajednicu srpskih opština. Hajde da formiramo zajednicu srpskih opština pa da napravimo to kako je predviđen briselski sporazum, međutim, briselski sporazum je očigledno derogiran mnogim drugim sporazum. Mi sad više i ne znamo koji sporazum je tamo važe, da li je to Ohridski, ne znam da li je ovaj, da li smo mi, ne znam, u berlinskom procesu, da li smo, šta je sada Kvinta? Kvinta su oni pet zemalja koji su imali svoju zonu kada su se razmeštale njihove trupe na Kosovu i Metohiji, međutim, Kvinta je jedan debatni klub, znači Kvinta ne postoji kao organizacija. Ali evo vidite, nama se ovde pojavljuje kao arbitar, znači pet ambasar, da li oni predstavljaju sada neku zemlju Kvintu ili predstavljaju zemlje koje čine sve da se zajednice srpskih opština ne formira. Dobro, a što smatrate da se pojavili kao arbitri? Dakle, predsednik je primio prvo ruskog ambasadora, pa onda se sutradan primio predstavnike zemalja Kvinte. Mi vidimo ovde jednu priču da će se Evropska unija izjasniti tek pošto istraga bude završena. To je bio eufemizam za neće se izjasniti, kao što se nije izjasnilo ni onom sudu za ratne zločine, kao što znate da i Jack Smith i njegov zamenik, da su svi otišli u Ameriku da sude Trumpu, da je taj proces ostao. Zašto se taj proces ne završava? Zašto se, to je direktno pod kontrolom i pod okom Evropske unije, između ostalog, i naravno Sjedinjenih Američkih Država, odnosno Clint Williamsa, koji je siva eminencija tog suda. Dakle, sve što treba da se reši u nekom razumnom smislu se ne rešava. I sada, čak i ovo jučerašnje saopštenje našeg predsednika tražimo od KFOR-a. KFOR je trenutno, a KFOR kaže, mi izvršavamo zadatke NATO-a. To imate u jučerašnjem saopštenju. Mi izvršavamo zadatke NATO-a i mi smo izvršili svoje zadatke, odnosno pustili smo da pobiju te ljude snajperima. Tako to čitate, jel? Pa tako čita, pa to je bukvalno jeste tako. To bukvalno jeste tako. Dakle, ovde nije očigledno, očigledno je ovde priča da KFOR nije taj, nego bi morao pristati u Jedine nacije i moramo tražiti povratak naše vojske i policije, 1000 ljudi. Definitivno, usformiranje srpskih
ZSO... Ali to nećemo dobiti. Mislim, to je jasno. Ne, mi moramo da... Zašto nećemo dobiti? Mi svaki mjesec... Zar nismo tražili? Ali svaki mjesec moramo tražiti u Savetu bezbednosti, svaki mjesec moramo da insistiramo na tome zašto se rezolucija 1244 ne provodi. Imali smo sada... Predsjednik Biden je govorio o nepromenjivosti državne granice, o svetosti državne granice. Dakle, ovo je sada jedan trenutak kada se... Prvi predsjednik Vučić je govorio... Da, naravno, ali njemu je to bio šlagvort. Ali posle izlaganja Bajdena... Ali posle toga šta? Posle toga šta? Posle toga nam... Mi moramo zaštititi taj deo ljudi koji su pre svega, dakle, mimo enklava, u ovo vreme dok se dogodi, kao što vidite, u Gnjilanu je, ne znam, su polupani prozori, pa su povratničke kuće. Znači, to sve događa u ovom i mi to čak i ne registrujemo, budući da je fokus sada na nesreći ovih ljudi. I sada, kažem, ono što je meni interesantno, dakle, dogodilo se nešto prema sinopsisu Eliše Kers iz jula ove godine. Znači, apsolutno prema njenom sinopsisu. Dakle, Srbija je da postavimo i tu scenu. Dakle, u to vreme kada se dogodila ova nesreća, srpske snage su bile na administrativnoj liniji. Ona je u julu govorila u svom britanskom parlamentu da je srpska država ta koja ubacuje oružje, koje se krije po manastirima, koje... I sada vi imate jedan apsolutno sinopsis Eliše Kers iz jula. Kako se dogodilo ovo? Kako je moguće, kako se dogodilo da recimo, to su naši sunarodnici, ja njih zaista smatram kao galsko selo koje se dogodilo, to je Buna na Dahije. Oni su ljudi prinuđeni, to je njihovo selo, nisu im došli nigde. Jednostavno, to je pobuna, neću da mi stojiš ispred moje kuće i kad ja izađem da mi tražiš ličnu kartu. Neću da idem, ja kad odem na njivu i kad se vrati sa krompirom, nemoj ti da mi gledaš koliko sam ja izvukao krompira sa moje njive. I to je bio pretek Buna na Dahije. Međutim, ovdje očigledno da postoji još nešto. Banjska je selo, 480 kuća, vidim paralele da se povlači sa Robotinom, deza koja također ima tako, vidim da je Kurti Zelenski, dakle sve ono što smo mi gledali, to je jedna pozorišna predstava koju smo gledali, koja se razvija oko narativa oko Kosova. Dobro, pa šta je epilog? Pa epilog je, kaže da mi ne smijemo se uplašimo, mi ne smijemo, Srbija kao i mi kao građani njeni, ne smijemo da se uplašimo, ovo jeste velika tragedija, ne smijemo da dozvolimo da budemo poput akademika, da kažemo da nismo integrisani, evo vam Kosovo pa ćemo mi da živimo. Dakle, to je politički idiotizam, to je opscenost, to je nešto što nisam očekivao da jedna srpska usta mogu da izgovore. Zašto? To je isto kao kada bi rekli da je Lampedusa arapska i da ne mogu da se integrišu ili da je, ne znam, da je Brisel, da je Pariz arapski i da ne mogu se integrišu, pa više nije Francuska. Znate, to su neke scene. Šta je realnost danas? Dakle, sve ovo što vi pričate, lako je... Mislim, pričamo, lako je biti pametan iz Beograda, lako je reći, mi moramo da tražimo to, odmah neka se vrate naši vojnici na sever Kosova. I moramo to da tražimo, mi to moramo da tražimo, morali smo ranije da tražimo i to, ali moramo sada insistirati na tome. Pa dobro, ali insistiramo. Da. I moramo insistirati. Pa da, ali hoću da vam kažem, u ovom trenutku, to se sve ne dešava. U ovom trenutku imamo jednu situaciju koja se kako rešava. Dakle, juče imamo i predsednika koji se sastaje, evo kako vi kažete, sa, kako ste nazvali? Debatni klub. Debatni klub, koji kaže... Oni čak nisu ni NVO. Dobro. Nisu ni NVO, oni nisu registrovani nigde, oni su neformalna grupa, petorice ambasadora za koju sada ne znamo koga predstavljaju kad su Kvinta, koga predstavljaju kada su pojedinačno pozvani kod nas. Dobro, ali isto tako mi treba... I da li mi u stvari kod njih insistiramo zaštitite Srbe? Naravno insistiramo. Kako treba da zaštiti Srbe na severu Kosova i Metohije? Ako imamo taj nepodaštavajući stav tipa vi ste debatni klub, baš me briga, oni će kažu baš nas briga i za vas. Pa gledajte. A kako treba da se ponašaju na terenu oni prema nama? Pa kako treba da se ponašaju? Kao što se ponašaju prema nama. Dakle, gospodo, vi ste, vaš Euleks je nadležan na Kosovu. Euleks ima panel za ljudska prava. Gospodo, vi svugde, vi vodite ratove zbog ljudskih prava. Zar je moguće da Srbi nema ljudsko pravo da izađe iz kuće da ne bude legitimisan? I to mora da bude argumentacija. I naravno, šta još, jesmo se, ovo traje, ne znam, 11 godina su Briselski sporazum, 8 godina kako je SZO definisan kao nešto što prvo treba da se formira. Insistirati na tome, izvinite šta vi radite, nemojte tražiti našu krivicu. Kakva je krivica Srba koji hoće da se zaštite? Vi to ne radite 8 godina.
kažem, ovo je, ljudi su se ovdje kao da neće biti rata, mnogo smo se uplašili. Pa mi moramo da insistiramo i politički i moralno. Ja samo mislim da mi sve to radimo. Mnogo glasnije, mi sve to radimo. Moramo biti mnogo glasniji i moramo, kažem, napraviti državni konsenzus. Ja sam očekivao da ćemo u subotu, u nedelju kada se sve to dogodilo, subota na nedelju, da će, to sam jučer rekao i predsjednik u Skupštine, bili smo na jednoj drugoj televiziji, ja sam očekivao da će se naši poslanici svi sastati u nedelju u Skupštini. I šta će da radi? To me je pitao i predsjednik Skupštine, znači divan i čak spomin neki drugoj. Čekajte informaciju. Čekajte informaciju. Možemo da dignemo ljude noge, a ne da na ovaj način, ne da ovaj način, kažem, ja sam sad, pošto se krećem svaki dan, ljudi neće biti rata. Pa sad, mi bi taj rat platili, zar nije bolje da platimo, da se odreknemo, da pristanemo? Mi to ne možemo da uradimo. I jednostavno, ovo i nije vreme to da uradimo. I ovo bi bila strašna istorijska greška, da posle svega, što nam se dogodilo i što smo istrpeli i nepravdi i svih mogućih podvala kojim je ova država i ovaj narod i kosovski Srbi pre svega, znači oni idu prvi, da sada kažemo da, mi smo se uplašili zato što je ne znam koliko stotina kosovskih policajaca došlo tamo i streljalo kao na Majdanu, što poslije koristili ste snajper. Pa ovo da se dogodilo, ja sam 98-99 izveštavao sa događaja, da je ceo juli sam bio tamo kada je bila ta antiteroristička operacija. Svako selo je bilo na ovaj način albansko, dakle u celoj Metohiji svako selo je bilo u ovim, kako se zove, u obručima, u oružanom otporu prema policiji i vojsci. Ali kada Beograd kaže i traži od međunarodne misije da se sprovede nepristrasna istraga o postupanju kosovskih specijalaca, koliko je važno da shvatimo šta se desilo? Do čega možemo da dođemo u toj istrazi? Možemo da dođemo do stvari koje su nama jako bitne. Na koji način je recimo doneta odluka da se selo blokira u ovom trenutku? Ko je doneo? Da li je to neko od njihovih? Naših Srba, nisu to njihovi, naših Srba. Ili su dobili možda mig negde iz Beograda? To me jako interesuje. Ili su dobili mig možda od Liše Kersi i Stuarta Piča? Pošto zaista sinopsis je isti. Dakle, u trenutku, juče se ona isto objašnja, ona oglašava, kaže, da, bila sam u pravu. Inače, žena je apsolutni MI6. I oni, to je satanistička priča, znači, on, ali najavila je sve, čak i taj čovjek, nesretni što je poginuo, on je vozač saniteta. Prema sinopsisu iz Maja, sanitet srpski vozi oružje u manastire. Ko veruje u slučajnost, ne veruje u Boga. Dakle, Stvari su to vrlo, vrlo izgleda i miriše na jednu obaveštajnu operaciju. Na neku podvalu? Na podvalu, ali neko je tu... Iz kog razloga? Pa iz kog razloga? Iz kog razloga? U kojoj smo mi situaciji sada? Mi smo sada u situaciji... Tačno da smo mi u jednom momentu u subotu, do subote, bili u situaciji... Mi smo i danas u toj situaciji. Na Kurtija. Naravno, da, razlika je u nivou. Razlika je u nivou igra. Da li smo izgubili poziciju sada? Zašto smo izgubili poziciju? U Savjetu bezbednosti, u Ujedinjenim nacijama, generalno skupštine 111 zemalja, ne priznaje Kosovo, znači nemaju dve trećine. Mi pregovaramo sa Evropom, sa Amerikom, dakle, to je... Mi postavljamo igru, mi moramo da postavimo i Kosovo u geopolitički kontekst. Dakle, svet se menja ubrzano. Mi imamo neki sada od tih 111, mi imamo još do 151 zemlje koje su razmišljaju ili imaju ideju o tome da brane međunarodno pravo. Brani se na taj način međunarodno pravo. Mi smo imali čak, taj politički moment je bio povoljan zato što su, kažem, čuli kuknjavu lidera Zapada o međunarodnom pravu. I to je bila ta naša prednost. Međutim, sada se događa ovako nešto gde se opet vraćamo na taj svet pravila, vanrednog stanja, vanredne situacije. Ja da podsjetim samo, vanredna priča
I vanredno stanje počinje 1993. godine kada je ta euroatlantska civilizacija bila na vrhuncu, počinje konkretno sa tim sudom za ratne zločine protiv Republike Jugoslavije, sa Madeleine Albright. 9. augusta 1995. godine vi imate najveći apsurd kada imate isterivanje ljudi iz Krajine, a mi 9. jula se priča o Srebrenici, koja se dogodila pre 20 dana. I Madeleine Albright kaže da, nemamo još podatke, čuli smo nešto. Dakle, situacija vanrednog stanja, vanrednog prava, vanrednih mera, vanrednih odnosa, zbog prečeg dobra, ne smijemo da pristanemo na to. Mi ne smijemo da pristanemo sada da se povučemo i da ih molimo za bilo šta. Ne, samo morate da ono što ste se obavezali sve ove godine, znači od početka Briselskog sporazuma, znači do trenutka, na vama je, vi ste krivci za ovo. Ako su, ljudi su čekali, koliko je razumno da vi čekate, da čekate da vam... da vam se, recimo, da izađu gradonačelnici iz onih što su, da se povuku kosovski specijalci. Koliko je razumno da čekate? To je ono na što treba, kažem, zauzeti jedan... Ali realno da očekujemo... Ma gledajte, ma to je zauzeti stav. Da očekujemo povlačenje kosovskih specijalaca sa severa. Je li to realno? Je li to dogovoreno? Pa to je dogovoreno. Na koji način, na koji način sada, na koji način da ne čekamo? Ako su se dogovorili, ako je napravljena mapa puta, pa oni su pravili mapa puta. Prvo će da povuće trećinu, pa će ovi da izađu iz svojih zgrada koje su zauzeli. Pa čekajte, šta je sa mapom puta? To se dogodilo pre 20 dana. Da je trebalo da bude gotovo. Pa sećate se kada je potpisan taj Ohridski sporazum. Ako sećate Borelja na Ohridski sporazum, kada je to bilo prošle godine ili kada je bilo proletos, za mesec dana pravi se ZSO. Ko ne veruje u moje reči, nek izađe na internet, izjava ZSO-a dole u Ohridu, za mesec dana pravi se, ne znam, zajednica srpskih opština i imat ćemo to što je dogovorno u Briselu. Kada je to bilo? Mi sad imamo magloviti sporazum, imamo niz magloviti sporazuma i niz, kažem, koje kakvi debatni klubova koji se tu javljaju i koji sprovode neka svoja pravila zbog vanrednog stanja. Da, ali isto tako imamo i najavu. Mi imamo četiri sahrane, to je ono što mi moramo da žalimo, to su ove sahrane ljudi i njihovim porodicama je najteže, naravno, i ja sam, trenutno kada je Kosovo u pitanju, ja sam bio razočaran, pre mjesec dana bio sam sa ženom koja je predsjednica velikog onog humanitarnog fonda iz 99. godine napravljen za obnovu Srbije, to je Živadin Jovanović, ta njegova ekipa, i sad oni su bili ljudi iz inostranstva, to je naš fond Dijaspora Matica. I bili su tamo i onda kad se žena vratila, shvatila je da mi ovdje, kaže, moramo da se organizujemo kao NVO. Dakle, da kao NVO pomažemo ljudima da promene kotao. Za kuhinju, ne znam, 9 Jugovića, kao NVO moramo da im uplaćujemo na mjesečnom nivou novac. To je katastrofa. To je katastrofa. To je ono što se događa na terenu, da se koncentrišemo na to i da insistiramo na onome što su se oni običali pre ne znam koliko meseci, pre mjesec dana i da im poređamo sve što su rekli, a nisu radili. Dobro, ja samo mislim i to se pitam kad to kažete, šta zamerate da se danas ne radi, a trebalo bi? Jer to sve što vi kažete, dok ja to čujem, da se traži, da se insistira, da se zahteva i tako dalje. Mi stalno i pričamo o tome da oni ne ispunjavaju ono što su dogovorili, ono što su pisali, ono što su obećali da će implementirati. Situacija se ovdje menja iz dana u dan i postavljaju se nove i nove scene i pozornice. Konkretno je ovo što sam pričao za Bačku. Znači ovo je od pre 3 mjeseca, od kada je blokada srpske robe, platnog prometa i tako dalje. Kada je uveo blokada, ima i više. Od tog trenutka, dan sljedeći, smo morali da to radimo preko Evo. Znači moramo da ažuriramo sve to da bi tim ljudima bilo neki način, da bi pomogli život tih ljudi. Moramo insistirati na svemu ovome što je dogovoreno. I treće, mi ne smemo jednostavno dozvoliti da se taj narod na ovaj način se samorganizuje, jer dogodit će se streljanje kao i ovdje, streljanje kao na Bistrici. Sveća se kad su pobijena deca na Bistrici, isto je bilo, čim istraga bude, mi ćemo se oglasiti. Nikad se nisu oglasili, istraga je završena, nije završena, istraga je stavljena je tačka, nema i novih detalja. Kažem, na nama je to. I, naravno, ako je vojska već marširala, ne znam, sad za vikend, pa nek ostane tamo da maršira. Vi imate sad informaciju da KFOR će intervenciti tako što će izaći na granicu sa Srbijom.
Ali ne smemo se uplašiti. Imamo pojačano prisustvo KFOR-a. Ne, ne, na granicama Srbije. Da. Pa neka, nema veze, neka se onda gledaju sa našom vojskom. Zašto? Neka se, zato. Zašto? Zašto izlaze sada na granicu? Zašto da se gledaju? Pa zašto ne uđu u Banjsku? Banjska je 4 km. Zašto ne dođu u Banjsku i da se Srbi relaksiraju, stave punktove bank, da se Srbi relaksiraju na njivu? Zašto izlaze na državnu granicu prema Srbiji? Mislim, 4 km, oni su trebali da budu, dakle, da zamene kosovske specijalce, njihove jedinice, njima je nuđeno, njima je traženo, insistirano. Dođite ljudi, nema naše policije, dakle, nemojte da budu, dođite vi, mi verujemo vama. Ispostavilo se da nemamo razloga da i verujemo, kao što se postalo milion puta do sada. Tu je Robert Čoban, da ga uvedemo, da uđe. Roberte, izvoli. Evo, mi smo već krenuli. Izvini, Kasnić, ja sam se raspričao. Da, pa dobro, kada pričamo o ovome o čemu priča cela Srbija, dakle danas je, da, žalosti, pričamo, stigli smo do priče o tome šta rade i KFOR i šta, na koji način se Srbi uopšte štite danas dole. I ispravna ta teza da međunarodna zajednica vam uvek kaže vi ste u pravu, sve to stoji što ste rekli i onda vam ništa ne uradi da vam pomogne. Evo da ja izjavim saučešće porodicama poginulih i Srba i albanskog policajca. Brat od jednog mog prijatelja iz Zvečana je među poginulima, tako da baš je zaista strašno što se desilo i u ovom studiju smo razgovarali o tome da prosto stvari vode tome da se tako nešto desi. I prosto smo na neki način skretali pažnju da sve to što Kurti radi i sve te provokacije da će jednog momenta dovesti do takve reakcije sa srpske strane koja je prosto sada iskorištena kao što smo mogli da očekujemo, tako da sad Kurti ponovo ima adut u svojim rukama da kaže, evo pogledajte, prikazujemo vam neke snimke iz drona, oni se samorganizuju, oni su, ne znam, dobili uniformu ili oružje ili opremu iz Srbije i da smo mi opet 20 koraka od nas. Ali čekajte, ajde ovako da vas pitam. Evo da uzmemo da je sve Kurti u pravu i da je ovaj Svečlja isto sve u pravu. Pa šta što Srbi imaju potrebu da i da imaju potrebu da su se i samo organizovali, da im je i Srbija to poslala, pa šta, ljudi imaju potrebu za normalnim životom, za sprovođenjem prava, sva što ste obećali niste ispunili, pa šta i da je tako, zašto mi gledamo da je ovo umanjilo u diplomatskom smislu srpski položaj? Zašto to gledate na taj način? Zato što jeste. Zato što mi stalno govorimo s pozicija onoga što je pravedno. Kao da mi živimo u nekom savršenom svetu. Evo, ako vam nešto nije jasno, pogledajte na Gorni Karabah. Ja sam u ovom studiju pričao da mi je jermenski ambasador iz Praga, kada je počeo rat u Ukrajini, rekao mi molimo Boga da Rusija u ovom ratu ili se ne zaglavi ili ne bude poražena, jer garancija Jermenije i Nagornog Karabaha je snažna Rusija koja je njih podržavala. Rusija je zauzeta drugim problemima. Evo, vidimo kolone koje nismo videli od Oluje 95. Znači, ljudi masovno beže odatle. Znači, pravda je bila na njihovoj strani. Sve je bilo divno, krasno. Rusija ih i podržavala do jednog momenta isto. Ko što je Tuđman rekao Srbima, ostanite, garantujem se bezbednost. Tako sad Alijev govori, niko ne veruje, svi odlaze. To što mi znamo i to sve što mi govorimo i pričamo je divno i krasno, ali u stvarnosti to prosto ne funkcioniše. Mi nemamo adekvatnog saveznika na Kosovu i to moramo jedni drugima konačno kažemo da mi u situaciji kada je svet okrenut ka ukrajinskom ratu i kada Kurti šta god zlo uradi, njemu će sve zlo ispraviti činjenica da on dođe u brdo kod Kranja i kaže da, ali naša zajednica je 85% za Evropsku uniju, mi smo uveli sankcije Rusiji, a ovi drugi nisu. I sva pravda, i sve što ti pričaš je tačno, sve pada u vodu zato što mi smo u ovom geopolitičkom momentu nemamo jakog saveznika i sve to što mi za zajednica priča i KFOR i Umbrik, to sve smuti pa prospi, što kaže baci u vodu, to nam sve ne pomaže. I evo, prosto i u kojoj smo sad situaciji? Dobro, i kažemo, dakle, evo, sada će da te kosovske
prištinske vlasti, kažu u redu, ovde su bili ljudi koji čine i Srpsku listu. Srpska lista je teroristička organizacija. Oko Srpske liste okuplje najveći broj Srba na severu Kosova i Metohije. Onog momenta, ako ih, ne daj Bože, proglase terorističkom organizacijom, oni nemaju prava učešća na izborima. I srpski narod je prepušten kome dole? Kurtiju? Apsolutno, apsolutno. Mislim, prosto, o tome smo pričali ovde. Je to ta naša loša pozicija? Da, pa evo šta možemo. Evo, nek mi neko kaže šta mi možemo osim diplomatski, a u jednom momentu smo sa Amerikancima bili, ako se sećate, u jednom momentu pre pola godine Amerikanci ili ne znam koliko meseci su bili vrlo besni na Kurtija. Pa i bili su besni do pre 7 dana. Tako, i mi smo stalno upozoravali, ne smemo se upecati na to, stalno smo govorili u ovom studiju, kogod ima razuma je govorio, znači moramo prosto dovesti do toga kako je put išao da međunarodna zajednica, pre svega Amerikanci koji to odlučuju, kažu da, Srbi su pouzdan partner, šta god s njima da govorimo, Srbi to ispune, a Albanci... Znam, ali to je tačno. To je tačno. I to je tačno bilo... Pa ništa, pa ali ovime Srbi nisu pokazali da su nepouzdan partner. Pokazali su da im je dosta. Pa dajte ljudi, lažete nas već toliko dugo, je li tako? Ali to je sa naše pozicije i sa pozicije pravde. Jovana, to u savremenom svetu, ne u savremenom, to nikad prosto... Puna su groblja pravednika, puna su groblja ljudi koji su bili u pravu, ali je pobedio neko koji u tom momentu imao ispravnog pravog saveznika. Ja mislim da je naš osnovni problem i da ćemo se mi vrteti sa istim pričom u studijima oko toga što mi smo na Kosovu, na drugo, što je Rusija prosto, ako govorimo sad o geopolitici, zauzeta svojim problemom, ratom u kojem se zaglavila, ne može da nam ni na koji način pomogne. Ti nikad nisi igrao na kartu Rusije kao saveznika, barem u priči i ne u ovom studiju. Pa ne, ali u nekom geopolitičkom je Rusija bila na neki način dovoljno jaka, moglo se neki balans tu tražiti. Sada su nam Amerikanci u proteklih, da kažemo, 9 meseci mogli biti taj neki delimični saveznik koji odjednom uviđa da je Kurti taj koji ne ispunjava ništa, a da mi sve radimo, samo mislim, prosto ovakvi incidenti... A zašto misliš da to ne mogu da budu? Evo, zato što je tako. Evo, vidiš i sama kažeš, sama si sad rekla da je tako. Ništa nije... Jel mi možemo nešto sutra da uradimo? Jel može neko sa naše strane sutra da spreči da ovaj ne uradi još neku veću glupost Kurti? Ne može. Prosto nemoćni smo, osim da nađemo diplomatsku poziciju da on bude pritisnut. A on sad ima, zbog svega ovoga, materijala da uradi ne znam ja šta. Prosto, ja znam da to nije pravedno, ali to je fakticitet i mi osedeći ovde u studiju i bilo ko drugi ne može da uradi ništa. Šta se dešava u slučaju da, kako navode pojedini mediji, se ispuni ta Kurtijeva namera da 4 opštine na severu Kosova i Metohije proglasi zonom terorista. Šta znači onda to za kosovsku policiju? Znači vanredno stanje, dakle, onda to bi značilo, znači to bi značilo rat između Srbije i Prištine. To bi značilo to. Samo se vratim. To bi značilo rat, pa šta, da izvezete tamo, da maltretirate ljude kao narodno bi značilo. A je li ono stanje to da uradi? Gledajte, Banjska je robotino, on je probio srpsku liniju, to je ta, kao što su Rusi probili, kao što su Ukrajinci probili srpsku liniju, i to je taj pritisak. Inače, ovo što pričate oko Amerikanaca i 9 meseci, zar vi stvarno verujete Amerikanci? Ja ne mogu da verujem da vi verujete da su Amerikanci nekom pomoći, pa Pašaljin, pominjete Jermeniju, pa na dan kada je trebala počne vojna vežba između Jermenije i Sjedinjenih Američkih Država, na teritoriji Jermenije njima je napravljeno ono i poručeno mi to, pa taj Pašaljin je, pa Nagornog Karabaha je počeo onog trenutka kada je Jermenija otkazala ODKB i krenula u pakt sa Amerikancima. O čemu pričam? Nemojte da mi govorite da bi sad neko, da se umilimo Hilu i da mu verujemo da će... Ma nije to, nego mi apsolutno znamo šta nam voli, šta ste nam radili. I od vas da očekujem, od onih koji su te, od onih koji su nam napravili sve ovo. I dalje to pričamo i dešavaju se ovakve stvari. Pa šta bi ti se, gledajte, normalno, pa bolje to da si dokaj. Šta vi predlažete da uradimo, šta ti si sad rekao, to znači rat. Jel vi mislite da će...
Pa čekaj, jel znaš ti šta izgovaraš sada? Znam. Jel se mi sećamo šta je bio, šta je taj rat koji se tamo desio, značio celoj Srbiji, koliko smo mi vraćeni u kameno doba, bombardovanje 99. Da li vi mislite da je to, na to spremno i državno rukovodstvo i da iko ide tamo da gine, molim da vodimo računa o rečima koji izgovaramo? Izvini, ja se reči ne plašim, ovo su moje reči, odgovaram za moje reči. Apsolutno, slažem se. Da ostavimo one ljude, da ulete... Ne da ostavimo. Evo, do sada smo im rečima, ih nismo ostavljali, pogledaj šta se desilo. Kovčezi sa mrtvima. Ja samo govorim da je nemoguće ratovati protiv NATO pakta, to znaš i ti, to zna i Jovana, to zna i gledalci, to zna naše državno rukovodstvo. Jednom smo probali u geopolitičkih okolnosti koje su možda bile bolje po nas, pa znamo kako se završilo. Nemoguće je osim diplomatskim putem i jako dobrom kontrolom onoga kako šta je do nas, to uraditi. To, ako neko može da mi da drugi recept, evo ti sad reci kako bi taj rat između Srbije i NATO pakta izgledao. Zašto ti misliš da bi Srbija krenula na Brisel? Apsolutno, Srbija ne bi krenula na Brisel. Pa ko je tamo? Nisu dole baze Tanzanije, nego baze NATO pakta na Kosovu. Šta misliš da bi oni sedeli skrštenih ruku da srpska vojska pređe granicu? Zašto bi Srbija pucala po NATO paktu? Srbija bi morala da izađe da brani svoje, da brani svoje stanovništvo. Mi sve znamo to na deklarativnom nivou, ali mi znamo šta bi se desilo. Osim ako sad, ja mislim da nismo u predizbornoj kampanji i da ti nećeš ničije glasove, ni ja neću ni Jovana. Ako pričamo, pa ne bavimo se politikom, pričamo o ozbiljne stvari. Naravno da bi ovi kad bi ušli da zaštite Srbe, na što imaju potpuno pravo i po rezoluciji 1244, sve ste u pravu i sve to tačno. Naravno da bi NATO izišlo da brani granice Kosova u... Ne, NATO je već izašao danas. Pa da, za zemlje za koju je većina članica NATO-a priznala u tim granicama. Niko ne bi pucao po snagama KFOR-a ni po snagama NATO, oni bi ljudi morali da se sklone. Oni bi ljudi morali skloniti dok se srpska... I ovde je svašta trebalo da bude prošla 72 sata, pa nije. I tu su oni trebali kao da dođu. Ne, videli smo šta se desilo. Oni su ljudi, ja ne znam kako da više to, oni su njihovi saveznici. Ti si potpuno u pravu. Znači, mi nema šta sad tu da se nadamo, hoće Amerikanci ovo ili ono. Možemo da vodimo računa, da tim Srbima potpuno ih ne dovedemo u situaciju. O čemu smo pričali? Džabe zajednice srpske opštine, džabe sva priča ako oni odu. Ako u ovoj atmosferi mislite da neki mladi bračni par želi da živi u Zvečanu ili tamo, neće. Svi koji imaju stan će doći u Kraljevo, Niš i Beograd. I šta smo onda uradili? Mi pričamo o nekim papirima, deklaracijama, tamo nema više ljudi, nema smisla nikada. Roberte, mi kad bi sada rekli, sad se bi, znači kada bi rekli svom narodu koji živi na Kosovu, sada vi, mi ne možemo, a sada ćete vi da molite Amerikance, ne znam njihovo... Pa jel može? A šta smo im sad rekli? Jel može? Smo prešli sad granicu, evo, desilo se Kropoliće, poubijani su ljudi, okej, imamo dan žalosti, strašno je, znamo da je pravda na našoj strani, prosto moramo diplomatskim putem te stvari da rešamo. Diplomatskim putem, ja sam za diplomatski put, naravno. Nemamo drugo. Naravno sam, ne, naravno sam. Osim da pričam, ako je tema pričanje, ja ne želim niče glasove, mislim ni ti. Dobro, mislim, ja sam novinar, ja nikad nisam, ne pada mi na pamet da imam politiku. Čobane, mi kada bi njima rekli, vi sada razgovarate sa Honevijerom, vi razgovarate ne znam sa kim, to bi bilo isto kao kada kažemo vi vas ne interesujete. Znači, to bi bilo baš ovo što ti pričaš. Vi sada se spakujte lepo, vi se sad lepo spakujte i idite u Kraljevu, u Srbiju i tako da. Ne, to ne bi bilo to. Mi treba da pričamo, mi treba da nastavimo dijalog i sa... Ja predlažem u tom slučaju da mi rasformiramo vojsku i da im kažemo nemoj da nervirate KFOR, nemoj da se gledate tamo u oči i vi ne služite. Ima naša vojska još nešto da brani. Šta da brani? Šta da brani sem Kosova? Šta da brani? Ostatak Srbije, šta? Ništa drugo nije bitno. Pa nema veze, neka ide u mali mirovnu misiju. Ja ti kažem, vojska služi za to. Ili da je nemamo uopšte. Pa ti sad pričaš da vojska služi za nešto, za što ne može da služi, a ne treba da služi. Šta sutra neka druga granica bude problematična, naša vojska će samo da sedi ispred Kosova i da kaže, evo, mi smo tu zbog Kosova u koje ne možemo da uđemo, a za ovo nas ne zanima. Pa onda da povučimo Beograda, čekaju neku drugu granicu, nemoj da pričamo. Jovana bio drago ovde, prošli put kad smo pričali, Jovani smo uzeli skroz mikrofon, na severu Srbije nam se u šumama oko Subotice traje rat
sa migrantima i mi smo zagledani u Kosovo, tad nije bio još ovaj incident strašan, ali, znači, imamo mi drugih mnogih problema, znači, nije Srbija samo to. Znači, imamo mi i koje druge granice Srbije da branimo i koje drugim brigama da se vodimo, a mi stalno sedimo tu, pričamo iz jutru. Ma sve ćemo mi njih u Dudovu šumu dole u Suboticu, sve ćemo vojsku u Dudovu šumu, nemoj da priča čoveče, jedini... U Dudovu šumu ćemo da se bore sa migrantima. Nemojte mi, molim vas, pa nemoj mi tu priču. Sad ćemo vojsku u Suboticu da šaljemo da se bore sa migrantima. Ali mi smo velika zemlja koja ima i druge granice i druge probleme i sve. A ti se zalažeš da mi budemo samo koncentrisani oko Kosova u kojem ne možemo ništa. Pa to je toliko parano. Ali ona ne kaže da ne možemo ništa. Dakle ti ideje, dakle ti ideje, da ne možemo ništa, čovječ. Ja razumem, Vujo, da ti želiš da braniš Kosovo. Pa kako ne možemo ništa, ljudi? Pa šta će ti onda politika? Šta će ti država? Ne treba ti ništa, bre. Ne treba ti država, ne treba ti predsjednik, ne treba ti vojska. Idemo kao NVO da hranimo migranti, jel tako? Da ih hranimo da ne pretrčavaju granicu gladni. Ne, molim te. Svaki migrant treba bude hranjen i izbjeglice, ja mislim da to nije sporno. I da ih gajimo da ih zovemo Đorđe. Ne, pa nemoj da priča stavno. Pa jeste, ne trebamo, da. Kad ih pokupimo tamo, onda ih dovedemo, ne znam, u Krnjaču i kažemo loši su uslovi, ipak idete vratiti se. Srbija je tu se pokazala u zadnjih 10 godina u najboljem svetlu. Ma daj šta znači najbolje svetlo? Je li nam pomoglo najbolje svetlo? Je li to svetlo najbolje pomoglo u bilo čemu? Mi to ne radimo... Jesmo dobili pare iz međunarodnih fondova zbog toga. Mi to radimo zato što smo časni ljudi i pomažemo u nesrećenima. Ne, mi smo časni ljudi na Kosovu. I na Kosovu, pre svega smo časni ljudi na Kosovu. Ali ovdje imamo kontrolu. Ja ne znam kako da nacrtam ljudima. Negde imaš kontrolu na teritoriju, tamo nemaš kontrolu. I možeš samo da pričaš još 500 puta u jutarnjim programima. Ne možeš da... Od tog momenta kad bi prešao, znamo šta bi se desilo. Mi u Novom Sadu smo videli, izgubili smo 3 mosta, pola Srbije razrušeno zato što je neko mislio isto tako, 99. da će to sve... A mi smo izgubili, ovaj Beograd je bombardovan 600 puta, čoveče. Mislim, kako da razumeš da se uvek vazdigao? Ako vi mislite da će ovoj zemlji neko, ne govorim samo Kosovo, nego ostatku Srbije, želeti da živi sa takvim pričama svaki dan, mnogo se varate. Znači, ne želi niko da gradi svoju porodicu, svoju decu s pričama, da smo mi svaki dan u nekom ratu u kome ne možemo da budemo... Onda ti ne treba država. Pa treba ti država. Ma ne treba ti, šta će ti? Pa čekaj, sve ostalo nebitno, Parac je nebitan, Subotica, Kikinda, sve nebitno osim Kosova na kome ne možemo... Pa doći će na red, kad završe sa Vojvodinom i sad doći Parac, i nije problem uopšte. Kako Vojvodinom? Ko će završiti s Vojvodinom? Nije Vojvodina tema, pa. Ali zato mi treba da budemo ekonomski jaki. Pa ja ti kažem, kada bi vojska otišla sada, tamo kod tebe, ja ti kažem da bi se pojavilo upravo tvoji iz Novog Sada koji bi rekli šta će vojska u Vojvodini. Pa ne, vojska je već, sad nema vojske Vojvodine. Šta će vojska? Ljudi bre, ovo, ili država treba da vrši vlast ili ne treba da je bude bre. Srbija mora da bude ekonomski jaka i demografski jaka da bi izdržala bilo šta, pa i kosovski problem. Ali i sve ostalo. To nije kosovski, nemoj da ga zoveš kosovski problem. To je fundamentalni problem i čovečanstva, i Ujedinjenih nacija, i granica, i svega. To ja sve razumem, ali te deklarativne priče nama pomoći neće. Pa ne možemo da pričamo sve deklarativno. Tim ljudima, ti ljudi već dolaze i doći će i mi možda pričamo 100 puta. To se prosto neće desiti i toga si ti svestan i stoja. Nisam svestan uopšte. Nisam uopšte svestan toga. Pa dobro, ne znam. A dobro, šta bi, Vujo? Mislim, šta ćemo... Pa moraš da imaš... Hoćemo u rat, šta ćemo? Ko kaže da pozivam u rat? Ko kaže da pozivam u rat? Moraš da imaš svoju vojsku, žandarmeriju, specijalne jedinice na granici. U slučaju ovakvog streljanja Srba, oni moraju da reaguju. Posle toga vidi šta ćeš sa politikom. Evo, desilo se streljanje, šta jesmo reagovali? Pa ja ti kažem, pa u redu, u redu. Prvo, kako se desilo sve ovo, kako se desilo barikade, kako se desila priča, kako se desio sinopsis Alisha Kerrs, kako se desilo. Prvo da vidimo kako se to desilo. Dobro, i odakle je procurilo. I ko je, odakle kome ideja? Odakle kome ideja? Pa i pa isto čekamo kao za streljanje, kao za streljanje u Bistrici, isto kao za suđenje za žutu kuću. Pa čekaj, ali ti znaš šta se desilo, bolje nego država. Šta, ne znam bre, odakle znam. Pa zato ti kažem, ti kažeš ajmo na granicu, idemo tamo. Pa znam, ali zar ne čeka država da čuje i vidi od svojih službi da znamo šta se desilo tamo. Pa će onda da donosi neke... Pa da čeka u Vojvodini, ili tako? Pa ne u Vojvodini, tamo je. Pa ne, ali gde da čeka? Država i tekako dobro zna gde treba drži i vojsku, i policiju, i specijalne snage. Dakle, i tekako dobro zna i ja ne bi ovdje učin državu. Država to već radi.
Ali kažem, ovakav stav, vi vam ne možemo pomoći. Pomoći vam ako ne vjeruje. Mi vam možemo pomoći. Mi ćemo našom diplomatiju. Pazi, ti meni govoriš o deklarativnom izražavanju, kažeš diplomatija, koje gledamo šta je diplomatija. Pa ovo, to nisu dupli standardi, to je sprdnja o diplomatiji. Sprdnja, pa mi ne znamo ni koji je proces bre u pitanju. Mi ne znamo, bre, ne znamo da li je Ohridski, da li je Briselski, da li je ovo, da li je Bledski forum. Pa gledajte, ti si pominjao Bledski forum. Pa tek je to cirkus. Naravno. Pa tek je to cirkus, dođe na Bledski forum i oni, Bledski forum, odlučuje o tome da da podršku Kurtu ili da je... Ljudi, da njega pozove i pored molim. Sankcija kao... Pa ne postoji kućni savjet pri nekom koje mi mu dajemo nadležnost. Dakle, mi tom kućnom savjetu u celju dajemo nadležnost da priča o Kosovu. Ne. 12.44, povratak vojske na Kosovo, to je stav. To je stav i svaki dan. Sada, gledaj. Dobro, sada i za to vreme šta radimo? Za to vreme šta radimo? Vojska ti je na granici, naravno. I policija. I moraš da staviš do znanja. Ma, onaj, malo pre kažeš, čovjek, neću da učim proglasio... država zna. Ne, ne. Bolje, ali, pa tamo, ali oni su ali stavi vojsku, oni aj su na granicu. Tamo. Oni su već tamo. I onaj čovjek kad kaže ovo su terorističke opštine i kada uđe sa blindama kao što je ovaj Tamić, mada oni imaju prave blinde, e onda... Kada krene to, onda ta vojska mora da preskoči. I policija, i šta ja znam, i šta. I šta onda se dešava? Preskočila onda, vojska, šta? I šta? I šta? Krenulo puškaranje, pobili se. I šta? Ja prvi put? Nije prvi put. Jer se prvi put branimo? Nije prvi put. Jesmo prvi put obnavljali znači, Beograd i mostove? Pa ne ga obnavljamo ponovo. Pa šta? Znači u ratu smo, bombarduju nas pa i tako. Pa dajte, molim vas, to u ratu smo. Ko ti kažete bombarduju? Pa ko ti kažete bombarduju? Pa ti kažeš kaže da će vas neko bombardovati? Ne, ali ti kažeš pa ne bi bilo prvi put da nam rušimo mostove. Pa ne bi bilo prvi put, ali ko vam kaže da će da vas bombarduju? Ja ali verujem, ja to ništa ne razumem. Ne, Rusi će doći, pomoći će kao na Gornom Karabahu. Ne, došli su Amerikanci i pomogli su Azerbejdžanu. To se dogodilo. Ne razumem. Ja bi ti tačno odgovorio na sva tvoja pitanja. Ali pošto nisam Nostradamus, ni Tarabić, a znam da je ovo mora da se uradi i da je ovo preče od svih prečih stvari. Šta mora da se uradi? Znači, u slučaju da dođe, ne znam, terorističke četiri opštine, kako to već proglasiti, zona terorističke, specijalne terorističke operacije. Da, zonom terorista, tako, zona terorista, to je formulacija. Zato što to znači? To znači, to je, Amerikanci postavili standard ovo 2001. godine. Ulaziš u svaki stan, ulaziš u svaku komunikaciju, ulaziš pred svaku. Znači, ovo su postavili standard, to znači to. Pričali smo malo prema što si došao o tome da Kurti planira, barem kako neki kažu, da proglasi te četiri opštine zonom terorista. Mi prosto treba da uradimo sve da se tako nešto ne desi. Kako? Tako. Ne tako, nego na diplomatskim putem. Tako što stvorimo situaciju, šta god, zaista, kolega bio u pravu da to što su Amerikanci, saveznik albanske strane na Kosovu, jako je teško sad preokrenuti i šta god se nama zadnjih 6 ili 9 meseci činilo da smo u boljim odnosima i mislim, evo, na naslovnoj strani Hilova. Gde je Hilov intervju, Hil je negdje na naslovnoj strani nekih novina, gde kaže odnosi Srbije. Juče je bio na ovom forumu Šutanovca. Svaki dan jača veza Srbija i Amerike. Pa i Hil je juče vrlo diplomatski odgovorio. On je ambasador, ali to je ambasador, sad su imali, meni je to bilo beskrajno simpatično. Bio je Halijard, operacija. Da, vidio sam. Da, čovjek izašao da govori, nije smeo da pomene reč četnik. To su radili četnici, Jugoslovenska vojska, otim četnici, oni su spasli ti pestupi. On čovjek nije smeo da pomene. Kao da je na Sarajevo film festivalu, da. Na Sarajevo film festivalu. Pa kako možete čovjeku koji je na večitom Sarajevo film festivalu i na večitom dodaju Oscara, možete bilo šta poverovati? Ajde, hoće da mi protumačite ovo. Ajde, kad si pomenuo Hila, da se vratimo. Kaže, ovo je, precizno, citiram izjavu. Dakle, upitan je da prokomentariš ovo sve što se desilo na severu Kosova. To je jedan tragičan događaj i svi moramo da osudimo ubistvo člana kosovske policije. Naravno, uvek žalimo za gubitkom života, ali je važno da imamo na umu da moramo da nastavimo sa političkim procesom. Moramo da nastavimo dalje s političkim procesima. Kako da se podstakne dijalog, situacija je tretirana veoma ozbiljno, diplomatski proces mora biti ojačan u narednim danima i nedeljama. Možemo uvijek da činimo više za poboljšanje odnosa, ja to radim svaki dan.
Pa, mislim, to je naravno splet diplomatskih rečenica koje u suštini ne znače ništa i sve mi znamo... Pa dobro, ali vrlo je jasno osudio ubistvo člana kosovske policije. Pa i mi smo osudili, naravno da sam osudio ubistvo čoveka, mislim... Ne, svi su osudili, pa... Svi smo, kakav je problem? Ne da smo osudili, nego to je, kažem, tragično da dolazi do toga, ali kako je došlo do toga? Ja... Ne sporim da je bilo ko to uradio i od nas i svi to treba da uradimo, ali zašto ambasador Hill ne osuđuje i ubistvo Srba? Pa zato što oni četnici nisu spasavali američke pilote. Eto zato. Šta on to čita drugačije u odnosu na nas Srbe? Pa ne, on čita to kakva je pozicija njegove zemlje u odnosu na Kosovo, kako smo pričali. Znači, on to gleda tako kako gleda kosovska strana. Kao srpski pouzdani saveznik, da. Pa nije, ne kao srpski pouzdani, nego gleda kao njihov saveznik tamo dole. A to kaže, znači, evo, oni su nešto kao blokirali put, onda su ovi došli da intervenišu, onda su ovi pucali na njih i ubili policajca i onda su ovi njih pojurili, ovi se sakrili u manastiru i onda su ih snimali dronom i snajperom ubijali, nisu im pružili medicinsku pomoć i sve to što se desilo. To je pozicija nekoga kome je saveznik Priština, koji ovde sedi kao ambasador u Beogradu i mora da daje relativno umekšane diplomatske izjave, ali to je prosto tako. Na nama je... Kako je? To je tako da su... Da niko ne žali za 4 Srbina koje su ubijene. Ako neko misli da će, ono ima onaj film Moskva suzama ne veruje, ovde je prosto niko suzama da u našem svetu ne veruje. Ni Brisel, ni Vašington, ni Moskva, ni Peking. Mi samo znamo šta je naša bol i naš problem i mi znamo će ova zemlja ostati bez mladih i da li će na sledećem popisu, slušajući ovakve priče i živeći u ovakvoj atmosferi, biti još milion ljudi manje, ili ćemo mi u nekom momentu, ja sad apsolutno ne mogu da dam recept kako se to dešava i kako se okreću saveznici, ali prosto Srbija ima mnoge druge stvari u kojima je komplementarna sa Zapadom, u kojima može da ponudi i Evropskoj uniji i Zapadu više od recimo nekog Kosova, koji nije ni priznato i pitanje kad će biti priznato od strane. I nikad neće biti priznato i ne može biti i bit će i otpriznato je i ne postoji samo kao politička teritorija. I problematično je po pitanju kriminala, korupcije, šverca, narkotika i svih drugih stvari. Znači, Srbija je tu suštinski u mnogo boljem položaju. Ali prosto mora stalno, ja sam baš razgovarao s nekim ambasadorima, da Srbija, mi stalno, evo, svako jutro u jutarnjim programima pričamo o tome, a Srbija ima toliko pozitivnih i dobrih stvari koje bi trebale da ističe i u komunikaciji ka spolja. Stvari koje nemaju ostale balkanske zemlje, gostoljubivost, hrana, klima, sve ostalo. Pa nemoj da banalizuješ, molim te, pa nemoj da banalizuješ pričanju Kosova o tome da idemo na splavove, bre. Pa nemoj, nije u redu. Pa nemoj da banalizuješ ovu priču što imamo hranu, piće i splavove u Beogradu, mislim. Da su to prednosti Srbije. Mi ovde govorimo, pa mi sad, Čobane, mi to s njima radimo od 99. godine posle rata. Mi govorimo o tome da svaki dan pričamo. Izrael, počeo se od toga, tema je bila Izrael. Izrael je stalno imao percepciju, to je zemlja koja, eto, kao i Srbije, stalno polu rat, polu mir, Arapi napadaju sa zapadne obale iz Gaze, jedan rat, Jom Kipurski rat, rat 67. I onda su Izraelci odlučili, ok, to je stanje takvo i mi smo stalno u tom nekom polu ratu s Arapima, ali mi želimo naš imidž da gradimo kao IT nacija, kao turistička meka, ne banalizujemo. To je život. Život je da Izrael, sada kad pitate nekog mladog čoveka u Parizu, šta je Izrael, on neće reći to je gađanje bombama iz Gaze, reći se to je Tel Aviv, to je Silikonska. To se dešava, ali oni žive i oni imaju kroz jevrejske organizacije, kroz jevrejski narod, takvo lobiranje po celom svetu od Vašingtona dalje, da oni mogu te ratove tako da izvedu. Znači, a mi zapostavljamo ovo što imamo i nije banalizovanje, nemamo saveznike kao Izraelci, a želimo da vodimo iste iscrpljujuće decenijske ratove kakve oni vode. Ne može, nestaćemo, neće nas biti. Za 10 godina nećeš u ovom studiju imati ni novina više, ni mene, ni njega. Razumeš da pričaju o tome, verovatno ni ti više neš imati volje da vodiš programe. Evo, Izrael nam je nauk kako se to radi. Šta je banalizovao sad? Mi imamo naše prednosti, hrana, piće, splavovi i da kad dođe, mi smo gostoprimljivi. Nisam je rekao splavovi, bukvalno sam rekao splavovi, ali mi smo gostoprimljivi. Jesmo. Pa,
Gledaj, ali kakve to veze ima sa Kosovom, kakve to veze ima sa politikom koje 20... Pa Izrael isto, od 48. Možemo da pričamo Izrael koliko hoćeš. Ja ne znam kako ste vezi za Izrael, oni 4 ugovora imaju sa Bogom, dakle još od ovoga, kako se zvao, ne, Avram prvi do ovome, i ti ugovori sa Bogom koji njih važe. Ko je njima Bog? Njima je Bog. Oni njih imaju isto koliko ih ima u Izrael, toliko ih ima u Njujorku. U Njujorku stanuje neki New York Times koji piše o tom. Za 10 godina, mi verovatno nećemo moći da pričamo o zemlji Izrael. Apsolutno nećemo moći da pričamo. Zašto? Pogledaj rezoluciju Jedinih nacija, pogledaj recimo Yale univerzitet. Dakle, država izvore je država segregacije prema Arapima. Arapski svet ne priznaje, niti želi, niti će pojas Gaze, niti Izrael, niti Jerusalim. Upravo to mislim. Nikada pristati. Za 10 godina veće su šanse da nestane Izrael nego da nestane Srbija. Na osnovu koje statistike ste gledali Srbije popise Izraela, ste gledali BDP, ja znam o čemu pričaš. Oni imaju sad nešto više, njih ima 15 miliona, sve zajedno, Jevreja u svetu ima 15 miliona. Tako da i nas ima 15 miliona zajedno u svetu, ako proveri podatak, 15 miliona ih ima u svetu, proveri podatak. Šta je Izrael? Šta je Izrael? Pa ja ne znam što si sad ti napao toliko na Izrael. Ne, nego ti si mi dao primjer koji nije primjer. I nestanak moje zemlje, a opstanak zemlje koja je okružena neprijateljima i koja generiše neprijatelje. I koja samo i generiše neprijatelje. I oni kažu da se brane. Što ti misliš da... Ma gledaj, oni kažu, neka objasni oni to Arapima, neka objasni oni to Arapima da se oni brane tako što ih svaki dan bombarduju, tako što su pojesu gaze, polupali svaku bolnicu, svaku školu. Oni će reći, ovi njih gađaju. Šta? Ovi su... Pa koji ovi njih, bre, polupali su i svaku bolnicu, svaku redakciju, sve Al Jazeera su polupali. Svaki CNN su polupali poslednjem ratu. Mi govorimo o državi koja je... Anti-islamistički opredeljeni ljudi, osim u jednoj situaciji kada je u pitanju Izrael. E onda su za islamiste, a protiv Izraela. A inače smo protiv svih islamista u svetu. A onda kad je Izrael, onda postajemo antisemite i onda pljujemo Izrael, a branimo... Nemoj da mi govoriš o antisemitizmu, molim te. Nemaš pravo da kažeš sam antisemite. Geopolitičku. Antisemita apsolutno nisam. Srbi, znači, Srbi, Mojsijeve vere, su najverniji, su bili najverniji Srbi nego neki drugi Srbi. I to je tačno. Antisemita, nisam anticionista. Čak nisam ni anticionista. Ilucionističko pokretu, oni krenu od nas. Znaš kako krenu? Ali si protiv toga da se država Izrael brani od Ma ne brani se, protiv toga sam da napadaju. Protiv toga su, jer oni napadaju. Ne postoji država od Irana, Sirije, bilo koje koje oni napadaju. Ali oni ekonomski napreduju. Turistička su velesila, IT su velesila, a sve vreme imaju te ratove. Ja o tome govorim. Znači, oni kažu, nećemo mi ceo život samo da se bavimo našim ratovima sa Jordanom. Pa ne, evo, paralelno se bave i nečim drugim. Imaju, znači, to je naš... Pa tako i mi Srbi, recimo, moramo da se bavimo. To naš put treba da bude. Jeste, znači, i mi ćemo stavimo našu vojsku, dakle, moželi smo se, stavit ćemo našu vojsku policiju na Kosovo, naružat ćemo ih i naružat ćemo narod, kao što imaju i oni. Nikakav problem nije. A znamo koji je njihov saveznik? Ima jedna velika razlika. Što je njihov saveznik, a gde je taj naš saveznik? Pa ne znam, naš saveznik pusti. Ja pre svega, ja sam sebi saveznik. Kad smo imali saveznike jake u prvom i drugom svjetskom ratu. Hoćeš ti da ideš tamo? Hoću da idem. Ja hoću da idem tamo. Kad bude, da se ide tamo. Legije staraca će ići tamo, naravno, pošto mladih nema. Pa što ne kreneš? Pa što ne kreneš? Pa zvala si me da dođem kod tebe u emisiju, ali oni me nisu tamo zvali. Pa ne, ali... A zato što još nije došao trenutak. Nije kustao čas, što bi rekli oni četnici koji ne smeju da se pominju. I ne smiju da se pominju. Dobro, a kada će kursni čas, kada te neko pozove... Gle, sad ti opet misliš sam Tarabić, nisam to, moraš nekog iz Užice tamo. Ne, za tebe. Šta? Pa za tebe, ne pitam te da... Kada bila... Ne, gledaj, kada dođe zaista do situacije... Ne mislim da treba da proričeš, nego ko treba da te pozove? Šta čekaš, mobilizaciju, šta? Pa ja sam prošao svaku sam obuku prošao, bio sam u ratu 10. Ma znam, nego ko treba da te pozove? Dakle, pa treba Skupština Srbije ko da me pozove. Ko Arkan da me pozove. Naravno, Skupština Srbije koja mora da zaseda u ovom trenutku. Dobro. Ja sam građanin Srbije, Beograd, ovo je moja Skupština. Poslanici ne smiju da se razlete i da se razbeže. Ovo je moraju da sede u Skupštini sada i da budu u ovom trenutku sa narodom i sa narodom na Kosovo i Metohije. Po našem ustavu Kosovo je deo Srbije. I po međunarodnom pravu. Da, selo Banjsko opštine Zvečan na severu Kosova i Metohije jutros je blokirano, u samo naselje mogu da uđu samo meštani uz dozvolu takozvane kosovske policije. Na magistralnom putu Kosovska Mitrovica Leposavić na skretanju za Banjsko i dalje se nalazi jedno oklopno vozilo pripadnika specijalne policije. Administrativni prelaz Jarinje i Brnjak još uvijek su zatvoreni za ulaz u južnu pokrajinu iz pravca centralne Srbije.
Iz takozvane kosovske policije sinoć su saopštili da je njihova operacija u Banskoj završena i da će privremene prištinske institucije danas odlučiti kada će moći da se uđe u selo i očekuje se i odluka o otvaranju administrativnih prelaza na severu Kosova i Metohije. Nemam što da dodam, mislim, to je saopštenje, kažem. Ono strašno je da ispod svake kuće, ne znam, da Srbi ne može iz svoje kuće na severu Kosova ne pokaže ličnu kartu kosovskom policajcu i tim kosovskim policajcima je neprijatno zato što znaju šta to znači i kažem, podsjećam na reakciju onoga čoveka čiji je sin poginuo Albanca koji je rekao nemojte počinjeti rat, čovjek je razuman, pametan i vrlo dobro zna šta je rat. Kao što znam i ja sam bio u ratu i video sam ga i to je nešto najgore na svetu što može da se desi. Ali nekad je gore živjeti u sramoti nego poginuti rat. Apsolutno slažem. Rat je najgora moguća opcija i treba sve da radimo da do rata ne dođe i da do uopšte... Ovi sve dizanje tenzija do sada o kojima smo pričali bilo, pa sad bojeva gotovo s helikopteri nisu, sad je pala krv. I mi znamo kako je to izgledalo pre 30 godina. Dok su bile barikade, balvani i sve ono ovako onako. Tog momenta kada je prvi put pala krv u Hrvatskoj na Plitvicama i u Sarajevu na onoj svadbi i posle u Podrinju, svi znamo u kom pravcu je to otišlo. Ma, znamo, apsolutno. Čobane, ovdje pada krv stalno, mi pričamo ovdje koliko je pala krv. Ne, ali ovdje su pali mrtvi. Koliko je palo krvi u Livadicama, koliko je palo srpske krvi, u tome je problem. Na Bistrici, u Livadicama, ne znam, Žeteoci, ono, mislim, tako, znači, mi ne možemo da se, i ništa se nije dogodilo kad padne srpska krv. Zato moramo da kažemo, mi više nećemo da pada srpska krv ovako. Naravno nećemo, ali naravno, moramo da uradimo sve da toga ne dođe i sam si rekao, bio si rat, znaš što znači rat, otac čoveka koji je poginuo, izgovori to. Znači da čovjek zna šta je to. Apsolutno, tamo je bio rat 99. i oni znaju isto šta je. Jel treba uopšte da pravimo temu od toga zašto iz regiona stižu kritike na račun proglašenja dana žalosni danas u Srbiji? Pa ne znam, to je stvarno, nekome zamerati da neko žali je neukusno. Jel da je neukusno? Mislim, meni to je potpuno nevjerojatni naslov. Ne, šta god neko politički mislio da li je to sad mudro ili nije mudro, da li se time nešto priznaje ili ne priznaje, neukusno je. Evo ja konkretno poznajem rođenog brata, od tog jednog poginulog čovjeka je prosto ljudski je da se ljudi ožale, to su uglavnom mladi ljudi, kakve god splet okolnosti je njih doveo u tu situaciju da oni tamo budu ubijeni, prosto činjenica da su oni mrtvi, ljudima ne može se zabraniti da imaju dan žalosti. Kako da razumemo tu izjavu Edija Rame koji kaže da je ovo najgori signal koji je Srbija mogla da pošalje regionu i Evroatlantskoj zajednici? Pa, to je naravno stari... Jel to priča o saveznicima, jel? Saveznik Kosova, saveznik Kurtija, iako to nije delovalo tako u Americi. Da, jel to priča o otvorenom Balkanu, jel to ne istijedi Rama koji je ovdje pio vino, jel tako i sutra treba ponovo na sajmu da pije vino, pa... Je li to isti taj Edi Rama? Pa jeste, isti je, ali videli smo i u Ujedinjenim nacijama, videli smo i na Bledu. Prosto Edi Rama u nekom momentu je i zaista uspostavio pre svega personalno dobro odnose sa Vučićem i puno uradio na tom relaksiranju, jer ipak odnosi Srbije, Beograda i Tirane, ako su pristojni, to relaksira situaciju na terenu. Međutim, oni ipak svi imaju iste snove i isti cilj, a taj cilj je verovatno u krajnjoj liniji neka... Ko će sprečiti te dve države, ako bi Kosovo sutra bilo nezavisno i Albanija nezavisno, ko bi njih mogli da spreči da se ujedine? Pa Srbi na severu Kosova. 2012. su ukinuti granični prezor, oni su ujedinjeni. Pa zato se insistira na zajednici srpskih opština. Pa naravno, 2012. postoje granični prelazi. O čemu mi pričam, kakav je Edi Rama? Tako je. I šta mislite za kraj? Šta će dalje da bude s nama? Ovo je tvoje majke, boš tako. On te sa Nostradamusom. Pa ne, stvarno da pokušamo da uozbiljimo stvar i da zapakujemo. Ne mora se biti veliki Nostradamus da bi se videlo šta sve može neke stvari, čemu sve neke stvari mogu da dovedu. Ovo je sad stvarno, kako je i više njih reklo, najveća eskalacija od 2004. i od 2008. Treba
na sve načine sve uraditi da se stvari smire, da se dijalog nastavi, da prosto se ti ljudi, ja stalno govorim, nama su najvažnije da Srbi ostanu da žive na Kosovu. Tog momenta i Metohiji, tog momenta kada oni iz raznih razloga budu rekli nećemo, sve ostalo je besmisleno, mi možemo pričati o praznom papiru i nekoj praznoj zemlji. Znači, prosto moramo na sve načine... Tad je teritorija i nevažna. Nevažna. I ekonomske. Ja sam pominjao na koji način mađarska država ulaže u Vojvodinu. Nas niko ne sprečava da kupimo 5 najlepših zgrada u Prizrenoj Peći. Ne moramo da dođemo kao srpska firma, možda i kupi neka kiparska firma nešto, da se ekonomski tu širimo, da budemo malo mudriji, jer na ovaj način očigledno mi ne možemo ništa, osim da budemo ljuti i na kraju tužni zbog ovakvih stvari i mislim da to nikome ne donosi. I po tri razočarani zbog nepravde. Da, mnogo hvala na gostovanju i hvala što ste došli. I što smo se posvađali. Da, pa dobro. Pa dobro, niste se posvađali, prosto različito... Kao dijalog, da, različito mislite. I s jedne strane, a s druge strane, ja i mislim da ima mnogo ljudi koji misle kao ti i kao ti. I treba da se razgovara na tu temu, apsolutno.